Kada su fariseji odstupili od gospoda, on je tada rekao učenicima svojim da će znak kraja sveta i blizine drugog dolaska biti neuobičajeni materijalni napredak. Ljudi će zaboraviti Boga, zaboravit će nebo, zaboravit će večnost i uzavedenosti svojoj, umišljajući da su večni na zemlji, svu će pažnju svoju ustremiti na zemlju, na pribavljanje sebi na zemlji najvišeg i neizmenivog blagostanja. Šta može biti bezumnije od takve usmerenosti? Ne svedoči li smrt koja je postigla i stalno postiže sve ljude da smo stvoreni za večnost, a da smo na zemlji samo malovečni stranci, da zbog toga naše brige za večnost treba da budu naše glavne i najveće brige, a brige za zemlju treba da budu veoma umerene. Bez obzira na svu nerasudnost jednog onakvog nastrojenja, ono će se javiti na zemlji, radi neizbežnog ispunjavanja Božije predskazanja. A ako se ono javilo, budući neprijateljsko prema slovu Božije, to nam služi kao jedan od najjasnijih dokaza istine slova Božije. Kao što je bilo u dane Noeve, oglasio je Gospod, tako će biti i u dane Sina Čovečijeg. Danima Sina Čovečijeg nazvano je ono doba koje će prethoditi dolasku njegovu i koje će se završiti njegovim dolaskom. Početkom bezvečernjeg dana, krajem vremena i svih vremena, vreme će se okončati sa okončanjem onih pojava kojima je obeleženo. Vremena više neće biti, kada i dan i noć i jutro, veče i nedelje i meseci i godine i stoleće budu zamenjeni večnim danom. Kao što je bilo u dane Noeve, tako će biti i u dane Sina Čovečijeg. Jeđahu, pijahu, ženjahu se, udavahu, do onoga dana kad Noe uđe u kovčeg i dođe potop i pogubi sve. Slično kao što bioše i u dane Lotove, jeđahu, pijahu, kupovahu, prodavahu, sađahu, ziđahu, a u dan kad iziđe Lot iz Sodoma, udari oganj i sumpor sa neba i pogubi sve. Sveto pismo kazuje da su se savremenici Noevi i sugrađani Lotovi odali bezmernom razvratu. Razvrat se rađa od odstupanja od Boga, od posvemašnje okrenutosti zemaljskim bavljenjima i materijalnom napretku. Kako da misli o Bogu, kako da gradi svoje spasenje čovjek koji je stalno isključivo obuzet zemaljskim poslovima, materijalnim napretkom? Ali svaki čovjek koji zanemari poznanje Boga i stvaranje o sopstvenom spasenju i oda se svecelo ustrojavanju svog prolaznog položaja po ploti i radi ploti na način nesvatljiv i neprimetan, i za njega samoga razvija svoju palu prirodu, svoju neveštastvenu dušu, čini tako reći veštastvenom, materijalnom, pomračuje se, otuđuje se od Boga, jer je u sebi potpuno uništio cilj sa kojim je od Tvorca pozvan u bitije iz nebića. Neće ostati duh moj u ljudima ovim u vekove, jer su plot, rekao je Gospod za savremenike Noeve. Sveopšti razvrat, zajedno sa izuzetno bujnim materijalnim napretkom, bit će znamenje kraja veka ovoga i strašnoga suda Hristovog koji se približava. Neće samo sladostrašće tada gospodariti. Razvrat, u širokom smislu te reči, postaće nasleđe čovečanstva u posljednja vremena prebivanja ljudskog roda na zemlji.
jer bit će ljudi, kaže sveti apostol Pavle, samoljubivi, srebroljubivi, hvalisavi, gordeljubivi, kulnici, neposlušni roditeljima, neblagodarni, nepobožni, bezosećajni, nepomirljivi, klevetnici, neuzdržani, surovi, nedobroljubivi, izdajnici, naprasiti, nadmeni, više slastoljubivi nego bogoljubivi, koji imaju izgled pobožnosti, a sile su se njezine odrekli. Greh će dostići svoj puni razvoj i bit će utoliko strašniji ukoliko će njegova vladavina biti jača. Što će maska pobožnosti postojati, ko će shvatiti izgled da je u toj spolja cvetajućoj pobožnosti uništena sva njegova suština i sva sila. One su isto tako bile uništene u religiji Judeja u vremena Hristova, što nikako nije mogao da shvati narod, što također nisu umeli da shvate ni književnici, ni leviti, ni prvosveštenici judejski, nakljukani svojom učenošću i znamenjem. Ali ta učenost i to znanje sastojali su se samo u izučavanju zakona Božijeg po slovu koje ubija i išli su uz život koji je suprotan zapovestima Božije. Takav život čini veru mrtvo. Čovečanstvo neće videti svoj nesrećni položaj u moralnom i duhovnom pogledu, budući zaslepljeno uspesima materijalnog napretka za vremenost i zemlju, a odbacivši napredovanje, preuspevanje hrišćansko za duh, za večnost, za Boga. Kada svet bude svečano objavljivao i preuznosio svoj uspeh, zavođenje, najviše sreće, nenarušenog mira i sigurnosti, tada će na njih naići iznenadna pogibija, kao bol na trudnu ženu, i neće izbeći. Tada će iznenada nastupiti kraj sveta, koje on u pomračenju svome u opijenosti zemaljskim uspesima nikako neće očekivati. Zbog slepila sveta, da dan gospodnji doći će kao lopov u noći. Čuvajmo se, draga braće i sestre. Sve što je ovdje rečeno i navedeno iz svete knjige svetoga pisma danas se ispunjava.